Emisija Šetam i pričam uživo. E, sada smo podno Rtnja, magnetno polje. Evo, snimit ću neke kadre ovde, pa ću ipak, pošto ima ljudi ovde koji sede oko magnetnog polja i u magnetnom polju, razgovor ćemo obaviti, to je razgovor sa Draganom Ljubisavljevićem, obavit ću u podnožju ovog magnetnog polja. Evo, šta piše ovde? Blagotvorno za zdravlje. Ako se tu boravi oko do 20 minuta, dva dana u nizu, sa mogućim ponavljanjem 15 dana. Pa zatim imamo vrelo se istražuje od 1998. godine, a od 2009. godine uz učešće međunarodnog tima. Vrelo, lokacija poznata kao drevno izvorište energije koju je otkrio, locirao i istražio inženjer Jovan Davidović, član Akademije SN. E, to je to što smo načinili ovde. Rekao sam da nećemo mnogo boraviti ovde zbog ljudi koji, eto, eventualno neće... Pa snimimo. I možda objektiv kamere, pa idemo dole da obavimo razgovor o... sa Draganom Ljubisavljevićem, koji je naš vodič ovde danas na Rtnju. Okreni se sad ovako. A sada silazimo dole i jedan pogled uputit ćemo i ka magnetnom polju. Dragane, sad već možemo da počnemo priču ovde. Da, pa izbjegli smo zato što su ljudi tamo, pa možda nekom ne odgovara da se snima, oni su tu ipak gosti, turisti, pa nismo želeli baš samo polje, ali to je tu. Inače, Rtanj je poznat kao magnetno polje, čitava je planina u magnetno polje. Na samom vrhu Rtnja Šiljak postoji jako magnetno polje, takođe, ali ovde je ono koje je zvanično izmereno kao najjače magnetno polje koje postoji. Znači, ljudi su ga istražili i dokazali da veoma dobro deluje na zdravlje. Princip delovanja na zdravlje je vrlo jednostavan. Znači, svaka ćelija ljudske krvi sadrži gvožđe u sebi. Magnetno polje jako deluje na gvožđe. Znači, kada ljudi bosi tu sede ili kada čak legnu dole, znači, to magnetno polje deluje tako da uzburka kompletno svaku ćeliju ljudskog tela i postikne krvotok, a naročito mikrocirkulaciju, tako da krv dolazi do svakog dela ljudskog tela. I onaj deo ljudskog tela koji je u problemu, nije mogu da se snabdeva krvlju, tumori razni i tako dalje, sada dobije odgovarajuću količinu i kiseonika i hranljivosti i energije. I na taj način se postiže taj lekoviti efekat koji daje ovo magnetno polje. Eto, to je priča, kratka priča o ovom magnetnom polju, gde kaže ovako između ostalog svetilište Vrelo je lokalitet poznat kao drevno izvorište energija koje blagotvorno deluju na zdravlje. Istražili Jovan Davidović, Saša Nađfej i međunarodni tim stručnjaka. Eto, to je ukratko priča o ovom magnetnom polju koje, bar tako i predanje Dragana, evo ja ću da dopunim ovde, silazi sa vrha, sa šiljka, sa vrha Rtnja. Pa se ovde... Jeste. Upravo o tome se radi. Znači, kada ste vi na vrhu, tamo izbija energija, znači iz vrha. A kada ste u podnožju, ona deluje ka zemlji, privlači dole. I zato je tu, da kažem, blagotvornije zdravstveno dejstvo nego na samom vrhu, iako je i na samom vrhu jako magnetno polje, ali čitava planina je pod magnetizmom. Znači, postoje delovi gde ljudi stave metalni štap, on stoji pravo koliko ga jako magnet privlači. Da, eto. Ovde zaključujemo priču o magnetnom polju, a idemo dalje. Nije ovo sve sa Rtnja, uz danas svesrednu pomoć Dragana Ljubisavljevića iz Jagodine, koji je često ovde i u Krivom Viru i na Rtnju. Toliko za ovu epizodu emisije Šetam i pričam.